davati pomen i počast palim borcima uzvišen je, ali i tužan čin. 7610 palih boraca Pirotskog kraja nas obavezuju da mi kao njihovi potomci ne smemo da znamo za neću, ne mogu, ne smem i ne umem. Njihove kosti su svuda u našem kraju i zato mi kao njihovi potomci moramo se sećati svake godine i obeležavati njihova dela jer su oni nama na taj način darivali slobodu. Neka im je večna slava i hvala im.